Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam aromatični cherry paradise u tegli. Kako ga Leta priprema, ostajte sa mnom do kraja i vidjet ćete. Idemo! Za pripremu ove divne, da kažem, zimnice, jeste aromatična, jeste, ovo može da služi i za jelo, a verujte da sam ga ja pre par godina koristila i za dekoraciju predjela. Znači, uz predjelo sam stavila, to je tako ukusno, mislim, treba spremiti, probati i uveriti se. Ništa toliko nije potrebno, znači ja ovdje imam 1,5 kg ovog cherry paradajza, malo ruzmarina, ovo sam čisto dekoracije stavila malo više, bit će nam potrebno par klena belog luka, ja sam stavila 4, bit će nam potreban bosiljak, suvi, zatim jedna ravna kafena kašičica šećera i soli također, malo bibera u zrnu i mešavina začiva. Što se preliva tiče, bit će nam potrebno 400 ml vode i 100 ml alkoholnog sirćeta. Idemo, krećem se radom. I evo, pripremila sam šerpu, odmah ću baciti 400 ml vode. I rekli smo 100 ml sirćeta. U sve to dodat ću jednu ravnu kafenu kašičicu šećera. Zatim jednu ravnu kašičicu soli, potom mešavinu začina, također jedna ravna kafena kašičica, možete malo više da dodate, eto onako da bude baš puna. Zatim malo bibera u zrnu, recimo kašičica i po, mala kašičica i bosiljak dve kafene kašičice. I sada nam samo preostaje da sačekamo da krene da ključa voda. I evo, krenula je da ključa, isključit ću sada ringlu, sklonit ću sa šporeta i presipati ovde, da bi lakše mogla da sipamo tegli. A eto tako. Ako slučajno zatreba, šerpa je tu. Znači, sklonila sam vodu sa šporeta, ali sam stavila da se voda mora potpuno da se ohladi, znači ne sme vrela. E, dok se voda hladi, ja ću lagano da ređem ove male paradajčiće. E, krećem odmah. Najprej bih mogla da stavim, recimo, beli luk ovako po dnu. Tako. Pa onda ide ređen, evo krećem. Što je da rekla ovo je? Da vam kažem, ovo se mnogo brzo sprema, a mnogo je ukusno. Verite. Ako spremite, uverit ćete se i sami. Ako čujete neke šapice, to je moja Chloe kuca. Kad god se nešto sprema, ona tape, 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 tape. Ali Chloe paradajz se ne jede. Mislim, jedemo mi, ne jedeš ti, tako da badalo gledaš. E, sada bi mogla opet malo da stavim beli luk. A tako. Pa onda neku grančicu ruzmarina. Ovako. Zato i jeste aromatičan, verujte, ima, znate kakav ukus ima od ruzmarina, fantastičan je. Tako. Pa onda opet idemo malo žuti, malo crveni, hopala. Tako. Vidite kako ono izgleda. Ja sam, verujte, pola, a dobro nije, dve polnice su već pune. Prvo sam pravila onaj kompot. Njega smo ostali samo dve tegle. Bilo je nekako ona vrućina i šta ćemo, ono nekako baš nam je dobrodošlo kada su bile jake vrućine i ostale su samo dve tegle. Moja mama je najviše pila i poslala sam nešto sestri moje od tetke. Tako, pa ja sam isto. Ali zato one paprike koje sam stavila u paradaj sosu, eno su, gledaju one mene, gledam i njih i kažem čekajte zimu, nećemo još. Pa sam onda spremala
i onu šarenu salatu za zimu. I onda kad dođe ono vrijeme, septembar mjesec, onda sam mirna, ostaje samo ajvar i još nešto uz ajvar ću sigurno, ali ajvar 100% ove godine, Bože zdravlja, 40 kg sigurno, jer moja Milena i ja smo pojele ajvar pre nego što je zima došla. Ajde ja manje više, ali Milena se baš dopala. Da li što je Kube bilo, pa je ajvar poprimio i onaj dim dok se kuvao ajvar sve vrijeme. Znači bio je, verujte, fantastičan. Ne hvalim se, samo vam kažem da je stvarno mnogo okusa. E, opet malo da dodam bijeli luk. Tako. Još malo. Tako. Pa još koju grančicu ruzmarina. Tako. I s ove strane jedan manji. I onda nastavljamo dalje sa ređenjem. Ću stavim ovi šuti ovdje, nekako mi je. Tako. Sada ove male. Tako. Slobodno možete da sabijete ako znate, nemojte da se plašite da kao da neće da pukne. Može, nađi se mjesto. Eto tako. Pa, na kraju da stavim i ovaj lukić. Ajde tako. Opala. Da sklonim. I evo, voda se ohladila i sada ću sipati vodu u teglu. I gotovo. Tako. Zatvorit ću je, krenulo je da grmi, sprema se za kišu i neka, vola kako je bilo pakleno, neka malo kiše. Eto tako. Odmah da vam kažem, ja sve što se zimnice tiče, sve što spremim, znači obavezno ide pasterizacija, znači uključim ovu rernu na 90 stepeni, 90 minuta stoje tegle, zatim isključim ovu rernu i tako pre noći i ujutru tegle izvadim iz rerne i stavim tamo gdje mi je ostala zimnica. Znači uvek sve što vidite sad i ovu teglu ovdje, pasterizacija 90 minuta na 90 stepeni, da pre noći i sutradan špajs. Eto, toliko od mene, poštovani moji. Ja ljubim i puno pozdravim moju najbolju zajednicu na svetu, moje sestre, pozdrav za sve pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju. Ako želite, pretplatite se na kanal Letine kuhinje. Leta vas puno pozdravlja, sve vas ljubi, lajkujte ako vam se dopada ovaj video. I do nekog sljedećeg viđenja, Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao, ljubim vas puno!